trikav. Malo je, još koliko nisi spao? Zašto je Kario mora... Er, no ja ne mogu da pričam koliko sam ne spao. Zašto Er Kairo mora uvijek da kasne? Imaš, nije ti dobra frizura. Imam antenu, a? Mm. Pa znam. Neće da se... Ma čuti, dobro da sam stigao ošće na aerodrom, kako frizura. Dobro, došli u Egipat. Stigli smo. Stigli smo. Ovo iza je red za vizu. Da, a ovo iza je pasoška kontrola. Dakle, čeka se i za red za vizu i za pasošku kontrolu. E, sada ne snimamo ljude. $25 je viza. Platite vizu, popunite kao ove papire koje sam malo prepokazala. Kartončić u stvari. I nakon toga... Uplatite vizu i idete na pasošku kontrolu. Nije neka procedura, samo što zavisi od toga, naravno, koliko avion je sletalo u tom trenutku kada i vi, pa možete malo duže čekati, možete malo kraće da čekate. Ali... I nama je jedan lik došli i pokupio sve pasoše i, ovaj, i pare i onda ćemo zajedno vidjeti to da preda, ovaj, da mi ne bismo čekati. Što je da. Mnogo bolje, ali ovo gdje je... Ovaj agencije, mi smo sa Odeonom. Tako da oni su uzeli pasoše, sad će nam dati vizu i nema čekanja, što je stvarno čekanje. Mislim, radim se sve po letu. Dobro, to ćemo posle. Posle. Sasvim okej. Okay. Čuli smo priču uspod da je ono novi aerodrom. Sletanje nam nije bilo baš prijetno, sam odovali kao užasan vetar i kažu da je bilo čudno. Svestili smo se u sobu koju ćemo pokazati kasnije. Sada žurimo na ručak da ne bismo zakasnili jer smo kasnije stili u hotel nego što je to bilo planirano. Hello! Kao što vidite, onda su svi ljubazni. Svi su kao i ljubazni, kao i svuda u Africi, tako da. Ali ovdje da ovdje nisu... najviše hoće se slikaju, su primetili naravno. Nisu nahadni, nisu... da. Da, svi kao kad ide da snimaš, ono stanu iza, ali baš svi, znači, no. Da. I sada snimam zato što će vjerovatno uspravi se sprezi baterija, pa hoću da kažemo prve utiske. Prvi utisci su vrlo dobri, dok hotela se bukvalno stiže pustinjom, vozite se i u fazonu kao da li ćemo ih gde stići, onda jedan put iskoče hotel. Da. Skroz je onako nekom čudno, ne znam, nikad do sada nismo bili na ovakvom mjestu. A znamo da ovo sililo negativno djelo na ljude, na nas djelo baš posebno. Mislim, ono, lepo za slikanje, znaš, za slikanje mi super, sad vidjet će. Pa dobro, ali ovdje sve vidite zeleno. Da, u resort, ali sam ti izazio. Mi ste pokazat ćemo vam posle ovaj, i sobu, i resort, bazen, idemo do plaže, sve. Naravno, sve ćemo to obići, a sada moramo da ručamo, pošto ja stvarno ništa nisam jela, jer smo za doručak u avionu imali neki sandvič sa sirom, ja ne jedem hleb, tako da ništa nisam jela. Nije, samo smo povadili svi. Da, pa izalazi sunce, već je kraj dana. Ali morali smo da dođemo do plaže. Delo je lepo. Nije baš najbolja ideja da odmah s puta u džemperu dođeš na plažu kada je sunce. Pa dobro, ali... Baš to. Jest. Ovi ljudi me gledaju kao da sam pas Marsa. Gledaj ovog, molim, u džemperu parni. Ćemo da pripremo vodicu. Ja sam pipao vodu, a ti nisam rekao. Kad si pipao vodu? Kakva je voda? Pa idemo, ja ne gažem, nema veze, Mile. Dobro. Jao, upala mišića. Dobre.
onako. I nije baš hladno, ja sam očekivala da će biti hladnije. Inače, malo smo tako šlogirani jer mi nismo spali sad već 24 sata, ali da? Da, ne. Sigurno ima 24 sata. Juče smo bili na Golubačkoj trđi, spali smo popodne možda 2 sata. I onda smo ustali, radili smo i sad smo došli u Egipat posle, sad je negdje oko 3. A mi smo prošli put, posljednji put spavali juče u 3. Da. Ali baš je lepo. Sad idemo da vidimo nešto u fotkama, ali tako sad? Evo nas u hotelu koji se zove La Branda Hotels i Resorts. Ovo su kreveti. Imamo jabuke kao znak dobrodošlice i pogled na bazen koji je predobar. Znači, baš je dobar. Pogled je vrh. Tamo je mjesto za hranu, a na drugu stranu je plaža. Normalno, tu je TV, imamo ogledalo, ovdje se Sajko presvukao, ali dobro što sada. I ovo je orman i moram da vam pokažem ovo kako dobro izgleda. Ovo su kvake, a tek da vidite ovo od kupatila, znači predobre kvake su im ludilo. Vidite vi ovo kako izgleda. Čekajte da vidite ovo za ključ kako izgleda. Haos. Body mantile imamo papuče, sad da li imamo spa centar ili šta ovdje ima, ne znamo, ali za sada smo vrlo zadovoljni, s obzirom da je ovo najbolje što možete da dobijete u Egiptu. Utičnice, klasične utičnice, što je stvarno dobro. I još jedna napomena pre svega, a to je da obratite pažnju na vodu kada pijete. U resortima ćete uglavnom dobijati ovu zapakovanu i to bez problema normalno možete konzumirati, ali kada je kupujete na ulici ili gdje već, pazite da je dobro upakovana da ne biste imali stomačnih problema. I to je to što se sobe tiče. Ja se nadam da sam sve pokrila. Postoji mini bar gdje vi možete bukvalno donesete piće u video ovo nisam vidjela, ima Coca-Cola, ima jedan Sprite, koje ćeš da piješ, Sajko? Da, znači pokolno donesete šta vam treba, pošto ovaj hotel je po principu all inclusive. I za kraj da vidite i kupatilo. Tu je tuš kabina. Ovo su bade mantili, papuče, sad ne znam da li ovdje ima spa, šta ima, ne znamo, tek smo stigli, bukvalno ne znamo ništa šta ima unutra. Znači, za ove zavese smo i Sal i ja kada smo došli mislili da su veliki cupcake-ovi, ali smo onda na kraju skontali da su to u stvari samo krugovi. Ne dire moja krugova. Da. Toaletni pribor, fen. I da, naravno, ne morate baš da bacite peškire na pranje non stop. I tek sad vidim da mi je otišlo preko šaljica. WC šolja, logično. Peškiri, naravno. I imate peškire koji su za, koje možete koristiti na plaži. Dakle, imate, postoji kartica koju mi ne dostavim. Imamo karticu koju zamenimo za peškir i onda na kraju dana oni nam vrate karticu i mi vratimo peškir. Nadam se da razumijete. Ako nešto nije jasno, sutra će biti jasnije. U Sunny Days hotelu. Ovo je
dobro, znači odradili su bazen, prirodni, ograđeno je deo mora, imate bukvalno sve kupiti u moru, ali kada ste u bazenu, nije mnogo dobro. Namerno. Ajde, prvo ti, ne, prvo ti reci što hoćeš. Neću ništa. Reci prvo ti. Nova Marina. To je sve što si htjela da kažeš. Ok, sad ja. Odmah da odgovorim ja na pitanje. Ovako sam stegao Maju zato što je vaše pitanje da li smete se držite za ruke, da li... Vlogeri uvek kasne. Nova Marina. Ovdje se četamo malo. Dušaj, lakaj se. Da, jako sam gleda, sutra ujutru ustajemo u 5.15. Ne, krećemo u 5.15. Krećemo u 5.15, ustajemo u 4, znači ležemo u 10, kao penzasi. Ele, ja sam ovako stegao namerno Maju, pitate nas da li je bezbedno, da li smete da držite ženu za ruke i ono, da li smete se poljubite u javnosti, mislim, ne znam da li smete, ali evo mi to radi. Mislim, osim se potpuno normalno, nije mi nelagodno i vidim puno turista ovdje koji to radi. Turista, sve je to normalno, druga stvar je samo su malo napor, ni to ništa drugo. Ali niste realni s pitanjima ovaj put. Znači, stvarno, toliko imam pitanja, ne znam kada ćemo to da odgovorimo. Znači, gomila pitanja i onako dobro pitanje. Vrlo konstruktivna i onako interesantna. Možda ne bismo ni pogledali to. Jer gledam da vam je ovaj destinacija vrlo interesantna, tako da ja da čekamo malo više to da istražimo. U svakom slučaju, sutra idemo u Luksor. Dalje ćete vidjeti gdje ćemo, naravno ćemo biti maksimum koliko god možemo za ovih nekoliko dana dok smo ovdje. Kad smo mi drugačije radili. Tako je. I sad moramo da nađemo neko mjesto gdje ćemo da se slikamo. Ali... Maja, ću mi kaži šta se desilo? Nije li se uvijek? Šta? Vratila mi pare. Vratila ti 20 evra koje si ubacila, šta si htjela da uzmiš? Šta je to? Ne znam, ajde da vidim. Uzeo 20 evra. Sad je sitni. Sad ih meni, pa da. Dobro, refund ili kompon? Pa ne znam, to je. Kompon. Bravo! Dao ti je drugih 20 evra. Imaš te, a dam ti da drugi. Trenutno je u hotelu Fire Show, međutim mi ne možemo da prisustvujemo zato što moramo da spavamo jer sutra ujutru rano krećemo za Luksor. Znam da ovo ste pitali, da idemo u Luksor, naravno. Jedva čekamo da stignemo tamo, tako da sutra vam se javljamo. Dan de. Kakva zabava tamo. Drugi dan, drugi aktivni dan, u stvari treći dan. Da. Krenuli smo u Luksor, sad je tačno 5.15, čekamo bus da dođe po nas. Mi smo u hotelu u lobiju, apsolutno žive duše nema, osim ovih ljudi koji rade u šanku. Sve ostalo je prazno, nikad hotel nije bio prazni. Sad je 5.15, pijemo kafu, turkiš kofi, da, turska kafa sa, sa čim? Sa vrlo malo kakao. Da. Ili ti topla čokolada. On kaže, ovaj konobar kaže da on voli ovakvu kursku kafu. Kaže, je gore lagu. U principu uzmi ovo što ćeš, ne pitaš se ništa, 5.15 ja pravim ono što i ja. I meni se spava. Da. I u principu sad gasimo telefone, zato što se donde putuje određeno vreme, a mi hoćemo da imamo bateriju, nismo sigurni da li tamo uopšte imamo gdje da se dopunimo, tako da ćemo sada se ugasimo i onda se vraćamo online čim stignemo u Luksor.
zove Faruk, Benedi Fuad i sin koji se zove Faruk koji je bio posljednji, a odmah posle njega je došao prvi predsjednik Egipta. Stigli smo u hram Karnak. Ne znam šta drugo da kažem osim ludilo. Ne, uživajte u Enkadu. Šta vam kažem, uživajte. A ovo je alabaster. Šta si rekla? Ovo je alabaster. To je nešto kao mermer. Za pitnuš. Magazin je a bosni abeda. Ovo se sve pravi. Sve se pravi od tog kamena. Ićemo poslije jedne radnje koja pravi svašta nešto od tog kamenja. I od papirusa. Da, i to. I generalno interesantno, ne znam, jesi rekla smo u Luksoru. Da, Luksor, nisam rekao Luksor, ali dobro rekao sam Karnak, hram. E sad ulazimo u kolo oko Bube Skrebe. Ja mislim da sam dobro ovaj, mislim nije kolo. Zamislite želju. Zamislite želju i onda uđete u ovaj krug i onda idete neparan broj puta oko ove bube i ona kaže da donosi sreću da sve želje će da se ispune onima koji naprave neparan broj kruga oko Bube Skrebe, ako sam dobro razumela. Ako nisam, nađi ti bubu. Ma ima da šetam danas u celo pola sata što mi je rekao. Evo nas na reci Nil. Htjeli smo do Nila, sada ćemo ići na jedno kratko krstarenje na jednu pola sata, pa sada idemo na ručak. Za sada smo vidjeli tu fabriku papira, sada to da se izgleda, to ste bili malo pre. Sada ćemo malo krstariti Nilom, da vidimo šta je veliki grad u Luksoru. Ova marina je mnogo lepša nego one gdje smo mi učinili u Hurgadi. Poprilično je lepo sređena. I to je u principu to, za sad smo vrlo zadovoljni, nismo umorni, svi su pitali da li je ekskurzija naporna, nama za sada nije, pa vidjet ćemo dalje. Čujemo se oko 6.